Lijep pozdrav i dobar dan. Nalazimo se ispred javne ustanove Narodne univerzitetske biblioteke Derviš Sušić u Tuzli. Dobila sam tu čast da vas pozdravim ispred kolektiva biblioteke i da vas pozovem na jedno jako zanimljivo predavanje koje će se održati čim se naravno za to stvori uvjeti da se uživo vidimo. Stoga vas pozivam i da pratite Facebook i web stranicu Tuzlanske biblioteke kako biste saznali kada će se predavanje održati. Predavanje će inače biti dio projekta koji se zove Hortikulturne biblioteke, odnosno knjižnice, i dio tog projekta su biblioteke širom Balkana, znači ne samo Tuzlanska biblioteka. Cilj projekta jeste da se oživi značaj hortikulture, odnosno hortikulturnog uzgoja, a konkretno u Tuzli ćemo se baviti pojmom permakulture, koji možda i nije toliko poznat široj zajednici i vjerujem da će vam biti jako zanimljiv zato što je jako praktičan. Znači, možete primijeniti sve ono što budemo govorili na predavanju u svom vlastitom životu i to na svakodnevnom nivou. Tako da vas još jednom pozivam da pratite stranicu Tuzlanske biblioteke i svakako da dođete na predavanje čim budemo najavili datum. Moje ime je Nela i radujem se da vas upoznam uživo.